nastavku pričamo o našim prijateljima, o fondaciji SOS Dečja sela Srbije. Oni su genijalni ljudi. Pomogli su više od 750 porodica i 2500 dece da žive bolje, da žive neke srećnije živote. Fondacija postoji od 2004. godine. Naša gošća danas Jelena Tanasijević. Ona je saradnica za razvoj i implementaciju programa. Jelena, dobar vam dan i u stvari već je dobroveče i dobro nam došli među nama i hvala vam što ste ovdje. Dobroveče, hvala i vama što ste me pozvali i što ste prepoznali značaj ove teme. Pa ne, pa nama je drago. Od samog početka emisije nekako smo stvarno tu, sa zadovoljstvom smo tu, što bi se reklo. Kako je u ovo vreme, nismo se videli nekoliko meseci, kako ste prošli ovaj period korone, izolacije? Pa dosta izazova, zaista. To je onako, znate, kod nas je uvijek živo dinamično kad brinete o tolikom broju dece, kad radite sa njima, kada činite da njihovi životi budu bolji, onda je to s jedne strane vrlo izazovno, ali s druge strane, ja volim da kažem kao i roditeljstvu, da je to najlepši posao. Prosto imali smo zaista neke i teške trenutke, morali smo da poštujemo i određene mere i preporuke, sve ono što je država propisivala. Tako da uspeli smo herojski da se izborimo sa situacijom koja nas je zadesila. Tako da za sada je sve dobro i, kažem, pored svih izazova uspeli smo da sada čuvamo decu, svi su zdravi, dobro su. To je najvažnije. To je najvažnije u ovom trenutku. Da. E sad, razlog što ste nam došli ovde je ta kampanja Od ljubavi se raste. O čemu se radi? Jeste. Pa eto, kako mi volimo da kažemo, u našem SOS Dečjem selu se od ljubavi raste i mi zaista želimo da pozovemo kandidate koji su spremni, zainteresovani, motivisani da pruže brigu deci bez roditeljskog staranja u našim porodičnim SOS kućama, da vode nezavisno domaćinstvo, da se prijave. Više informacija možete naći na sajtu SOS Dečje selo Kraljevo, kao i na telefonu koji se nalazi na sajtu. A inače, u Dečjem selu Kraljevu do sada je odraslo skoro 160 mališana u naših 15 porodičnih SOS kuća. Trenutno brinemo o 69 dece koji su od 0 do 16 godina i 26 mladih koji su u programima za mlade. Tako da ovaj poziv je otvoren i mogu da se prijave ljudi koji su spremni da dođu, da žive u Kraljevu, u našim kućama i da brinu o deci. Naravno, to moraju određene uslove da ispunjavaju koji su predviđeni kao i za hranitelje i to je ono što prethodi prosto proceni. Znači, moraju da ispunjavaju uslove za hranitelje, da budu državljani Republike Srbije, da su prošli određen program obuke, pripreme i više svih tih informacija možete naći, koje je zainteresno, može naći na našem sajtu. Znači, tražite mame i mame i tate? Jeste. SOS roditelje, volimo tako da kažem. SOS roditelje, dobro. E sad, ono što je zanimljivo za vaš program jeste upravo, deo ste sami već i rekli, nije ovde reč samo o mališanima, nije reč samo o deci, već je reč i o mladim ljudima. Nastavljate da ih pratite, nastavljate da budete uz njih i dok traže posao? Jeste. Pa ono što je karakteristika da deca do 26. godine koje su na redovnom školovanju i na studijama mogu da budu u sistemu alternativne brige, to je i za nas standardno. Ali oni kad izađu iz brige, kada više nisu tu, oni su napravili trajne veze sa svojim SOS roditeljima, uvek se vraćaju, održavaju kontakte. Prosto to je nešto što je njihova baza, što je njihova kuća i mi volimo da kažemo da imamo skoro 50 unučića sada. Prosto mnogi su se osamostalili, zasnovali svoje porodice, našli su posao, ali nekako mi ih i dalje pratimo, znamo gde se nalaze, šta se dešava sa njima, tako da pružamo podršku svakako i kada izađu. To je u stvari mnogo lepa priča, sve ovo. A šta ovde roditeljima bude najizazovnije? Šta je ono što negde bude najteže u tom poslu? Razmišljala sam, izuzetno je odgovorno. Izuzetno je odgovorno prihvatiti se tog posla, preseliti se, useliti se u kuću, brinuti o deci za koju nekako imate naročitu odgovornost. Znate da nisu imali lak život. Šta negde bude najveće opterećenje? Pa upravo to što ste rekli bude opterećenje, to što deca koja dođu su izdvojene iz svojih bioloških porodica i oni nisu, mislim, zadesili svojih neke teške životne okolnosti sa kojima se treba nositi. Deca nekad imaju različite reakcije, različite ponašanja, pa onda imamo tinejdžere, tu opet posebno treba voditi nekako brigu i o njima. Ali ono što jeste dobro, naši SOS roditelji imaju podršku stručnog tima, svakodnevnu, kontinuiranu. Tu su kolege koje rade sa njima i zaista pružaju tu vrstu podrške kako bi se svaki
svaki problem prevazišao. Kad god se nešto desi, onda se SOS mame ili roditelji obrate njima i to zajedno onda rešavaju. Ono što jeste teško je i kad deca treba da izađu. Prosto to je ono što je izazov u procesu osamostaljivanja za svakog mladog čoveka, za svaku mladu osobu, ali ovde posebno zato što nemaju dovoljno dalje podrške i kažem, to je onda opet negde zadatak da se i tu podrže. Prosto i ta priprema za osamostaljivanje je važan korak ka budućnosti. Mnogo hvala što ste bili kod nas i hvala što ste došli ovde. Ja se nadam da je poruka došla do svih onih do kojih je trebalo da dođe. Hvala najviše, Jelena. Hvala puno vam. Umetnica svetskog glasa Amira Medunjanin je održala u pratnji harmonikaša i klarinetiste Mustafe Šantića tri koncerta u Beogradskoj kombank dvorani u nekadašnjem domu sindikata. I očaravajući Amirin glas i vrsna svirka harmonike Mustafe Šantića su ispunili tokom dva časa dvoranu kroz koju su emotivno i snažno odjekivale bezvremenske sevdalinke. U duetu sa Tamarom Jokić, Amira je Za planirani kraj otpevala A sada dio, tako da je burne ovacije sačekala, vraćala se nekoliko puta i na bis i mislim da ćemo sada i čuti deo toga. Ode teče ptice, ulice naše, ustaće sunca, čovek ispratit će ženu, dugo na vetru, ostajat će sam. Jednom odlazi svako putem svog života, na rastanku samo srce kaže. Dragi drugari, kada vam duša mira ište, žurite u pozorište, lepote se uželite, punu salu naselite. Ovo su reči kojima je pisac i nekadašnji upravnik pozorišta Boško Buha, Ljubivoje Ršumović, čestitao 70 godina postojanja ove čuvene kuće kulture. E sad, moji gosti su sastavni deo istorije ovog pozorišta. Oni su sazrevali na Buhinim daskama. Zanimljivo je da nikada nisu okrenuli leđa svojoj kući, tako da su danas među nama i vršnjaci Bojana Ordinačev i Miloš Valukin. Dobro vam veče. Veče. I dobro nam došli. Hvala. Sad ja vama u stvari da čestitam rođendan. I hvala. Ovako u ime naše televizije. Neka je sa srećom. Ali ozbiljan jubilej, zaista. Lep jubilej. 70 godina, nije najmanje naivno. E sad malo da proverimo mi te rođendane. Bojana, kad ja kažem januar 2006. godine, šta je tebi prva asocijacija? Premijera Ukrčene gorobade i Buhi. E, pa bravo. Jesam upravo, jesam. Pa jesi, bravo si potpuno. Ipak nešto znam. Čekaj, ovo je kviz. Aha, jeste, nismo ti rekli. Niko mi je rekao dobro. Ovo je kviz, tvoja prva uloga. Jeste, moja prva uloga u pozorištu Boško Buha. I baš su nas skoro kontaktirali, ne znam, jesi ti Miloš isto pisao ono na Instagramu, pa kao svoje sećanje na tu temu, na prvu predstavu Buhi i tako. I ja sam napisala da, sećam se da nisam znala da li mi je veća trema od uspeha ili od neuspeha, ali da mi je srce bilo veliko kao kuća i dan danas pripomisli na tu predstavu i na prijateljstvo koje su se desilo tokom te predstave je stvarno onako za pamćenje. Da, ali to je lepo i to je nekako stvarno istinito. Ne znaš šta ti je gore da se desi ili bolje da ti se desi. E, čekaj, sad, kod tebe nije kviz, ali u stvari možda bude kviz oko imena predstave, pošto ja nisam sigurna uopšte da znam ovo da pročitam. Znači, novembar 2007. godine, tvoj početak. Zmajovini Pangalozi. Pangalozi. Pangalozi, Pangalozi. Da, Ivana Dimić, Ivana Cici Dimić. Hvala ti na tome što si ti to rekao. Ovoga sam se ja pribojavala. Znači, meni idu po eni. Ivana Cici Dimić je dramatizovala po motivima Čikajove Zmaja. Napravila tu divnu dečiju dramu. Boban Skelić me zvao, on je to režirao. Mislim, ja sam već, bio sam mlad, imao sam 27 godina tad kad sam prvi put igrao u Buhiji. I onda je prosto krenulo
krenulo da se... Posle je bilo recimo ovo. Posle je bilo ovo, da. E, kad kažete ovo, šta je ovo? To je dečko koji obećava, 2009. Dobro. Žanko Tomić. Igrali smo... Mi smo igrali, Bojana je igrala onu švajcarkinju što dođe. Kako se zvao taj lik? Joj, baš ne znam. Ne znam baš sve. Ne mogu ja da se setim. Ali ovako, sad... Nije Klara, nije... Case. Ne mogu se setim. Ne možemo. Nije to bitno. Bitno je negde, sad ste nam vi, vas dvoje ovde, i mi kada bismo nabrajali glumce koji su započinjali u Buhi i onda imali uspešne karijere, mislim da bi mogli da nabrajamo satima. Da, ne bi bilo kraja. Baš je juče povodom 70 godina izašla monografija i meni je užasno drago, verujem Milošu, da sam deo te priče i da sam u toj knjizi koja je zaista za sva vremena. I baš sam sinoć čitala kad sam došla kući i shvatam da su tu prošli pa svi naši najveći muzičari. Pa ja mislim da nema ko nije prošao. Evo, dovoljno kaže Miki Manojlović, mislim, koji je... I on, da, Seka, Bolest, Ošić, mislim, ne može da se pobroji uopšte. Biti u toj ekipi i biti u toj knjizi zaista nije mala stvar. Pa nije fenomenalna stvar. Mi sada imamo stvarno jedan jak ansambl, onako svi smo u punoj snazi, što se vidi po našim predstavama koje su bukvalno karta više, svi naslovi. Što je nama baš divno. I dečija scena i večernja scena stvarno su nam sad ne mogu da budu pune sale, nažalost, zbog ovoga, ali generalno stvarno je karte više. Koliko može, toliko ljudi dovolje. Da, sve, sve. A je li ovo nešto onda za mladog glumca što, kada te kreće, što bi bio idealan start u stvari? Apsolutno. Ja mislim da je Buha najbolji početak, ali evo mi smo imali sreću da tu i ostanemo. Mislim da to zaista bude naša kuća. Tako da je tu sreća stvarno nemerljiva kad je takav put u pitanju. I odličan trening i za mlade glumce i za nas u ovim godinama i za stare glumce, jer mi smo stvarno u treningu i zbog tog dečijeg repertoara koji igramo i zbog večernjeg repertoara. Tako da, onako, vrlo dobra stvar za svakog glumca imati taj trening i biti... Sad bi još lepše bilo nekako da ovaj jubilej vi obeležavate u vašoj zaista kući fizički, mislim kući, ali tamo na Trgu Republike. Međutim, ne imamo tu neke lepe vesti, renovirane. Pa nemamo, mi smo već šest godina smo već van kuće. To smo baš računali, da li šest ili sedma sezona, ja ne mogu isto to da prebrojim. U svakom slučaju je predugo. Da, u svakom slučaju je predugo i mi, evo iskreno da budemo, nemamo ni naznake kada će se to desiti i kada ćemo se, a možda i da li vratiti. Ja sad već se vratiti, mi to ne znamo, jer i prosto to, mi imamo sada najveći, jedan od isto velikih problema što nam je upravo na Trgu Republike, a mi igramo u ustanovi kulture Vukarađić, a nekako smo mi navikli da svi budemo zajedno. Da svi smo zajedno, da. Buha je stvarno kao kuća i cela ta atmosfera je... I navikli, normalno bi bilo da ste zajedno. Da, i uvek je ono pozorište važilo za tu atmosferu. Kućno. Tako da, ako neko ima odgovor na to pitanje, neka nam se javi. Dobro, da vas malo obraduje. E, ali ono što je lepo jeste da je premijerno izvedena nova verzija komada Snežana i sedam patuljaka, režija Snežane Trišić. Da, i sad su tu, verujem, opet neke nove nade mlade i novi neki mladi glumci. Da, jeste. Ću mi možda ti da baš to je, pošto ti igraš. Jedan od tih. Ne, ja nisam, ja sam jedan od glumaca. Ja igram lovca, ali ekipa koja igra patuljke, znači njih sedam mladi glumaca i Snežanu, jedna mlada glumica koja je sada, Marta Bogosavljević, koja je sada drugu godinu recimo završila. Onako nova energija, nešto onako da nas osveži, da nas podmladi malo. I stvarno su radili divan posao, svi mladi glumci. Uopšte nisi mogao da vidiš da su oni i dalje na akademiji, jer su svi 100% radili kao pravi profesionalci, što ćeš, kao veliki, kao pravi profesionalci. E, ali budete fini kad vam oni dođu. Jel se setite sebe, jel se setiš ti tog svog straha, te svoje bojazne, jel onako budeš maksimalno predusretljiva? Da, ja sam super prijatna. Stvarno, i onako i razumem i kad neko ima tremu, i kad je frka, i kad je nepoznato, i kad ne znaš kome kako se obratiš, da li da persiraš, da li da ne persiraš i tako. Tako da ja, ono, stvarno sam tu, što se toga tiče skroz, ono... Su počeli da ti persiraju mladi glumci? Jako si duhovit. Ne, meni jesu. Pa meni svi persiraju, ja ću da poludim. Deca po ulici, ovo što hoće da se slika. Izvinite, ja kao ništa. Izvinite, ja opet ništa. Dok ne kažu izvini, ja kad izvini, ja kao da. Onda se odaziš. Da, tad se odazim. U stvari je vrlo jednostavno dobiti sliku sada sa Bojanom Mrdinačem, ili tako da? Samo biti na ti. A kako je Bojana igrati u ovo vreme?
blesavo u ovo vreme kada ne možete ni da napunite salu, u ovo vreme svih tih nekih pravila koje moramo da poštujemo. Evo sad koliko smo imali, pred kraj septembra je tek nešto počelo igranje, tako? I evo sad oktobar, pošto je mnogo manje predstava s igra, ja nisam imala sreće da se neka moja igra, jer se i biraju predstave koje imaju manje ljudi na sceni. Tako da, evo, ja još nijednom nisam zaigrala, nažalost, ali nadam se da će to biti bar u novembru. Da, ja uopšte nisam ni shvatio koje predstave ćemo igrati, koje nećemo, ali mislim da je problem, recimo, ministarke što nas ima 25, Florentijskog šešira gde nas isto ima 20. To su isto vremena i najpopularnije predstave. Da, majstori isto i to je i još plus deca. Da, i kao i u Oliveru Twistu, isto igraju majstorima, igraju Oliveru Twistu, to je deca iz glumačke škole Neša Nadovića. I sad prosto ne možemo zbog ovih situacije. Tako da se igraju, uglavnom igramo predstave sa manje glumaca, znači Pušteni provalnik, Krčmarica Mirandolina, sad je izašla Snežana Sempatuljaka, pitam koliko sam bitan, to generalno tu da ima 5-6 glumaca. Ali ja bih upravo to što si ti mene pitala, sam ja pitala Miloša. Kako je bilo na sinoćnoj premijeri, u smislu kako to izgleda kao kad si na sceni? Ajde, pitamo zajedno, da nam ispriča. Nije to na ono na što smo navikli. Mi smo stvarno navikli da igramo karta više. Da sve bude prepuno, tako je. I stolice kada ubace jer nema mesta. Tako da morat ćemo izgleda da se navikavamo na ovu situaciju. Da je slabiji aplauz. Pa slabiji aplauz, da čuješ sebe. Nismo navikli na to, ja nisam ne. Pa čudno je. Šta ti je najčudnije? Ljudi pod maskama? Meni je više čudno što je ono poluprazno. Što ih nema puno. Da, jer onako ti generalno kad ti bljusne ona svetlo, ti vidiš mask. Od prilike, kao generalna proba. Kao generalna proba. Kad ti dođu kao prijatelji i poznanici kao da gledaju. Od prilike tako. Da, ali ja ne znam uopšte kome je tu čudnije i kome je u stvari neobičnije. Da li je neobičnije doći u pozorište i gledati predstavu tako? Sedeti udaljen na svojoj stolici, ovako otprilike kako mi sad sedimo, je li tako? Da, i gledati glumce tamo negde na sceni ili je čudnije vama? Meni je samo čudno to. I onako, kao da si na probi generalno. Zvoni sala. Kao da si na generalnoj probi, ali nije kao da si na generalnoj probi pa su ti došli ortaci, pa te malo i dignu, nego je došla publika. Nego je došla publika da gleda i sad verovatno ima to, Charlie Chaplin je stara fora njegova, prvih pet da nasmeješ i kad krene prvih pet da se smeje, to kreće kao ciklično. Nego vama su smanjili broj pa sad nije lako ni tih prvih pet. Možda je sad kao prva dva. Jednog da nas sveče. A možda umiru od smeha samo pod maskama? Pa možda. Vi u stvari ne znate koliko se oni smeju. E sad ja se nadam da ćemo sledeće godine biti malo... da će se spustiti ova lopta i da će početi novo normalno sve da funkcioniše. A najviše od svega se nadamo da ćemo se vratiti u našu kuću. Da, to bi ono. Da igramo stvarno onako... E, ja vam želim da 71. rođendan, da ga proslavimo makar normalno, a onda da pričamo o tome da se Boško Buha vraća na Trg Republike. Srećno vam rođendan, vam puno hvala što ste nam došli među nama. Hvala te. Hvala puno, Miloše. E sad za kraj, za vas također imamo jedno pitanje, da ne bude samo za goste. Šta ste radili na današnji dan pre tačno 8 godina, ali znamo da je odgovor da ste najverovatnije pratili Feliksa i verovatno se sećate 14. oktobra 2012. godine. Padobranac i ekstremni sportista Feliks Baumgartner, naučili smo tada to ime, je skočio iz kapsule koja je bila podignuta balonom do ivice zemljine atmosfere. I tokom skoka ili ti leta sa visine od 39.068 metara ka površini zemlje, a taj let je tada trajao 5,5 minuta i svi smo ga gledali u realnom vremenu, Baumgartner je telom probio zvučni zid. Feliks i dalje nije odlučio da mu je vreme za penziju, ekstremne situacije su i dalje veliki izazov za njega, a gotovo svakodnevno sa svojim pratiocima na Instagramu deli fotografije nekih novih poduhvata, mada ne može baš da nam padne na pamet koji to poduhvat može da bude posle onoga kada skočite sa ivice zemlje. Bilo je sve što smo vam spremili danas za Među nama. Rade Đurić vas sutra čeka ovde tačno od 17 časova. Vi ostanite uz Novu. Sve najbolje.